говорячи у интервју са Путином. Такер Карлсон на самом почетку је рекао да је поставио најочигледније питање: «Због чега сте напали Украину? Да ли осећате претњу или непосредну физичку опасност? И које је ваше оправдање за напад на Украину?» Путин је говорио веома дуго о историји Русије. И искрено, сматрали смо да је то досадно и неколико пута смо га прекидали, а он је изузетно негодовао због тога. Али смо на крају заключили колико ти одговори вреде. Оно што ћете видети изгледа нам искрено, слажете ли се са тим или не. Владимир Путин верује да Русија има историјска права на делове западне Украјине, рекао је Карлсон. Руски лидер Владимир Путин више од 30 минута је говорио о историји Русије, Литваније, Пољске, Украјине. У монологу који је гледаоце водио од владавине Олега Мудрог у 9. веку, па све до сукоба из 14. века, до критике Ленинове спојне политике. Совјетском савезу је дат велики део територије, који никада није припадао, укључујући Црноморски регион. Добио је Бучу у неком тренутку. Каде их је Русија добила као исход руско-турских ратова, звали су се Нова Русија. Али то сада није битно. Оно што је важно, да је Ленин, снивач Совјетске државе, тако и на тај начин успоставио Украјину, рекао је Владимир Путин. Деценијама се Украјинска Совјетска република развијала као део СССР-а. Из непознатих разлога, опет, бољшевици су били ангажовани на украјинизацији. Тако је настала Совјетска Украјина. После Другог светског рата, Украјина је, поред земље која је пре рата припадала Пољској, добила и обе земље које су претходно припадале Мађарској и Румунији. Тако да су Румунији и Мађарској одузели део земаља и дали Совјетској Украјини, а оне и даље остају у составу Украјине. Дакле, у том смислу, имамо све разлоге да потврдимо да је Украјина вештачка држава која је обликована по Сталјиновој волји, истакао је Владимир Путин. Карлсон је упитао Путина да ли Мађарска има право да врати део украјинских територија, као и да ли о томе разговарао са мађарским премијером Виктором Орбаном. Никада то нисам рекао. Никад, ни једном, нисмо ни разговарали о томе. Али знам сигурно да Мађари који тамо живе, наравно, желе да се врате у своју историјску домовину, рекао је Путин. Како каже Такер Карлсон, конечно је наговорио Путина да се врате у 21. век, где је руски председник оптужио Америку и друге западне земље да продолжавају рат у Украјини. Било је мировних преговора са Украјином, који су скоро финализовани, али је тада Украјина одбацила све ове споразуме и послушала упутства западних земаља, европских земаља и Сједињених Америчких држава да се боре против Русије до горког краја. Путин је такође рекао да жели да се ситуација Украјини реши путем преговора, додавши да се Украјинци и даље осећају као Руси, а да је оно што се тамо дешава елемент граѓанског рата. Нисмо одбили да разговарамо, били смо вољни да преговарамо, а Украјина је очигледно сателитска држава Сједињених Америчких држава. То је и те како очигледно, рекао је Путин. Он је за, како је рекао, државни удар у Украјини 2014. године оптужио опозицију и ЦИЕЛ. Путин је изјавио да је споразум о окончању рата са Украјином требало да буде потписан пре 18 месеци, али је тадашњи британски премијер Борис Джонсон заслужан што до тога није дошло. Путин је тврдио и да је Украјинском преговора у Истанбулу потписала делове споразума, али је на крају одустала под притиском бившег британског премијера Бориса Джонсона, који је рекао Зеленском да је боље борити се против Русије. На питање Такера Карлсона у ком тренутку је одлучио да покрене инвазију на Украјину, Путин је одговорио да је разлог томе побуна у Украјини која се догодила 2014. године, након смене председника Виктора Јанукојића.
aktuelne okolnosti. Podstaklo je aktuelno ukrajinsko rukovodstvo, koje ne želi da se pridržava minskih sporazuma. Rekao je on, misleći na sporazume zaključene 2014. godine. Zatim je Tucker Carlson pitao Putina da li je NATO zabrinut da će ovo postati globalni rat ili nuklearni sukob. Barem o tome pričaju i pokušavaju da zastraše sopstveno stanovništvo zamišljenom ruskom pretnjom. Ovo je očigledna činjenica i misleći ljudi savršeno razumeju da je sve to laž. Oni pokušavaju da postanu rusku pretnju, rekao je Putin. Zatim ga je Carlson pitao, da li je pretnja o kojoj govori ruska invazija na Poljsku i Letoniju i može li da zamisli scenarijo gde šalje ruske trupe u Poljsku? Samo u jednom slučaju, ako Poljska napadne Rusiju. Zašto? Zato što nemamo interesa za Poljsku u Letoniju ili bilo gde drugde. Zašto bismo to uradili? Mi jednostavno nemamo nikakav interes. To je samo posticanje pretnji, odgovorio je Putin. Na Carlsonovo isticanje argumenata da je Rusija napala Ukrajinu, pa stoga očito ima teritorijalne pretenzije u Evropi, Putin je odgovorio da to apsolutno nije tačno. To je protiv zdravog razuma. Umešati se u neku vrstu globalnog rata. I globalni rat će dovesti celo čovečanstvo na ivicu uništenja. Sredstva za odvraćanje svakako postoje, kazao je Putin. Na pitanje o Srbiji, Putin je rekao i da je Rusija morala da stane u odbranu Srbije tokom ratova 90-ih godina, jer su Srbi poseban narod, blizak Rusima. Čim su počela dešavanja u Jugoslaviji, Boris Jeljcin digao je glas u znak podrške Srbima i nismo mogli da ne dignemo glas za Srbe u njihovu odbranu. Razumem da su tamo bili složeni procesi. Da, ali Rusija nije mogla da ne digne svoj glas u znak podrške Srbima, jer su i Srbi poseban i nama blizak narod, sa pravoslavnom kulturom. To je narod koji je toliko patio generacijama. Ono što je važno, jeste da je Jeljcin izrazio podršku, rekao je Putin u intervjuu. On je dodao da su Sjedinjene Američke Države 1999. godine bombardovanjem Savezne Republike Jugoslavije prekršili međunarodno pravo. Šta su Sjedinjene Države uradile? Kršeći međunarodno pravo i povelju Ujedinjenih nacija, počela je da bombarduje Beograd. Sjedinjene Države su bile te koje su izvukle duha iz boce. Šta više, šta je rečeno kada je Rusija protestovala i izrazila svoje negodovanje? Povelja Ujedinjenih nacija i međunarodno pravo su zastareli. Sada se svi pozivaju na međunarodno pravo, ali su tada počeli da govore da je sve zastarelo. Upitan o Kini, Putin je rekao da se Zapad više plaši jake Kine nego što se boji jake Rusije. Jer Rusija ima 150 miliona, a Kina ima 1,5 milijardu stanovnika. I njena ekonomija raste 5% godišnje. Potencijal Kine je ogroman. To je danas najveća privreda na svetu. Po paritetu kupovne moći i veličini privrede. Ona je već odavno pretekla Sjedinjene Države i brzo raste. Hajde da ne pričamo o tome ko se koga plaši, rekao je Putin. Carlson je zatim pitao Putina da li je istina da je postojala mogućnost da Rusija uđe u NATO. Ruski predsjednik je odgovorio da je bilo priča o tome, ali da je tadašnji američki predsjednik Bill Clinton rekao ne. Možete da pitate Billa, rekao je Putin. Na pitanje ko je sabotirao Severni tok, Putin je odgovorio: vi naravno. Američki voditelj se našalio da je tog dana bio zauzet, na šta se Putin nasmejao. Vi lično možda imate alibi, ali CIA nema. Celom svetu je jasno da je Amerika to uradila. U ovom slučaju ne treba da gledamo samo one koji su zainteresovani za tako nešto, već i oni koji imaju mogućnost da to urade. Jer može da bude dosta onih koji su zainteresovani,
ali nisu svi oni sposobni da se spuste na dno Baltičkog mora i izvedu ovu eksploziju, rekao je Putin. Na pitanje o tome kada je posljednji put razgovarao sa američkim predsjednikom Joe Bidenom, Putin je odgovorio da se ne sjeća. Rekao sam mu pre invazije da pravi veliku grešku istorijskih razmera gurajući Rusiju. Pitajte ga šta je na to odgovorio, o čemu treba da razgovaramo. Imamo kontakte preko agencija. Uporno poručujemo američkom rukovodstvu da ćemo moći da se dogovorimo onog trenutka kada oni prestanu da šalju oružje Ukrajini. Kako da ga zovem? Upitao je Putin. Putin je također pohvalio razvoj ruske vojske, navodeći da su ruske snage stvorile hipersonične sisteme koji se tek razvijaju. Mi smo ispred svih, pa i ispred Sjedinjenih Američkih Država i drugih zemalja, kada je u pitanju razvoj hipersoničnih sistema. Svaki dan ih unapređujemo, objašnjavao je Putin. Taker je na svom profilu na društvenoj mreži X, nekadašnji Twitter, objasnio na samom početku snimka da je veoma rizično obaviti intervju poput ovog, a potom je objasnio i razlog zbog čega i želi da obavi intervju sa Putinom. Rat u Ukrajini je ljudska katastrofa. Poginule su hiljade ljudi. Čitave generacije mladih Ukrajinaca. Najveća zemlja u Evropi gubi ljude. Ali dugoročni efekti su još gori. Ovaj rat je preoblikovao globalne vojne i ekonomske saveze, kao i posljedice koje su usledile. Na kraju, isprevrtao je svjetsku ekonomiju, objašnjava Taker. Taker je potom objasnio da se trenutno dešavaju istorijske promjene koje će oblikovati živote naših unuka. Ekonomski poredak koji je važio posle Drugog svjetskog rata, sistem koji je garantovao prosperitet Zapada više od 80 godina, sada se raspada veoma brzo, a sa njime i dominacija američkog dolara. Ovo nisu male promjene, ovo su istorijske promjene. One će živote naših unuka, istakao je Taker. Putin je zadnji put zvanično intervjusan od strane američkih medija u oktobru 2021. kada je s njim razgovarala Heidi Gabel sa ACNBC-a, iako je od tada razgovarao sa ruskim, kineskim i kazahstanskim medijima. A ko je zapravo Taker Carlson? Taker Carlson je desno orijentisan televizijski voditelj koji je imao emisiju u udarnom terminu na Fox Newsu od 2016. do njegovog otpuštanja 2023. godine. Carlsonov odlazak usledio je ubrzo nakon što je Fox News pristao da plati preko 787 miliona dolara firmi Dominion Voting System, koja je tužila televiziju za klevetu i širenje lažnih vesti o pokradenim izborima 2020. A upravo najviše te vesti širio je sam Carlson.